Zvanično je došao i taj dan. Venčali su se Anastasija Ražnatović i Nemanja Gudelj ni mjesec dana od romantične veridbe u Sevilji. Mladi par objavio je najlepše vesti na Instagram profilima fotografijom ruku sa burmama. Niko nije pretpostavio da će se uzeti tako brzo, iako je svima bilo jasno da neće čekati dugo da uplove u bračne vode. Podsjetimo, Anastasija i Nemanja odavno su odlučili da će imati nekoliko ceremonija za venčanja, i to intimnu građansku u Španiji, a potom i veliko veselje u Beogradu posle Cecinog rođendana. Nažalost, gubitak bebe stavio pauzu na slavlje. Spekulisalo se da su se od veridbe čak i venčali u javnosti. Nemanja je pre nekoliko dana objavio fotografiju kako vrti košarkašku loptu, a u prvom planu našlo se prstenje koje on generalno ne nosi. Par tada nije komentarisao navode da su već u braku, ali sada smo dobili pravi odgovor na to pitanje. Kako se navodi, par se tajno venčao u manastiru nadomak Beograda, a Anastasija je odlučila da bude potpuno drugačije mlada. Iako je nosila tradicionalnu belu boju, pevačica se nije opredelila za klasičnu venčanicu, makar ne za ovu ceremoniju. Anastasija je za ovu životnu priliku ponela haljinu za koju je izdvojila paprenih 2559 evra. A za dve burme mladoženja je iskeširao 4500 evra, koliko košta jedan prosječan automobil. Svetlana Ceca Ražnatović prisustvovala je ceremoniji i presrećna je zato što je njena ćerka našla partnera za ceo život. Presrećna sam, slavimo ljubav. Šta bi jedna majka poželela svom detetu nego srećan i dug brak prepun ljubavi i poštovanja? Rekla je Folk Diva medijima.